Opa! Šta je ovo? Moja spravica skijaško trčanje dobila je novi naziv. Karantin spravica. Verujem da i se vi koji imate neke ove statične spravice u kući, tipa one bicikle ili ovako nešto, da vam je služila kao i meni za skupljanje prašine ili eventualno da se na nju onako okače neke stvari kao čiviluk da služi. I sad, eto, došlo je vreme da se upotrebe ove naše kućne spravice. Tako je to dobro došlo sad u ovim okolnostima. Tako da je malo dosadno, zato jer nisam ni ranije koristila, pogotovo što se nalazi tu u nekom mom predsoblju. Niti mogu muziku, niti televizor, niti ništa. Gledam ovde u neki orman. Ali bolje i to nego da se ugojim pa da budem kao prasenci. Tako da sam rešila da ovu moju spravicu obrišem. Ona se raduje sad. Kaže, mislim, krajnje je vreme bilo više, ono, šta tu ja radim, služim da skupljam prašinu i kao čiviluk. Ajde, vežbaj više. Sad je vreme da se stešeš, da budeš top riba kad nastaviš snimanje Zvezde grada. Pa da vidimo šta ima ovdje, ima nekih 16 programa. Samo nikako su to 56, to zaboravila. Aha, evo ga. Povećaš težinu, jačinu, šta je start? Ajmo. Opa! Ovo je neki program sagorevanje masnih naslaga. Pa da vidimo šta ćemo da sagorimo. Tako da, evo, hoću da motivišem sve vas koji imate neke vaše kućne spravice, da ih sada lepo pripremite i svaki dan, barem 15 minuta u početku. Ranije sam po pola sata, sat trenirala na njoj, ali kako je vreme odmicalo, tako mi je dojadila, kao i svaka nova stvar koju kupite, pa dojadi vam posle 10-20 dana i ćao. Ali evo, nikad se ne zna zašto može da služi i zašto je ipak dobro što sam je nekada pre kupila. Sad će da služi onako svrsi kojoj treba da služi. Malo je možda čak i zarđala jadna koliko nije radila. Da se podlaže malo. Tako da samo napred zaješite svoje biciklice, kućne, šta god imate, sad je to stvarno spas u ovim trenucima. Idemo! Možeš ti to, Natiša, ajmo. Veslaj, kako bi se rekao. Skijaj. To je to. Sad ću da prekinem ovaj video. I nastavit ću naravno bar 15-20 minuta svakodnevno uz plus neke vežbice i tako to. Pa da vidimo šta ćemo da uradimo kad izađemo iz ove izolacije. Ajde, čao!